Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo zadatak vezan za površinu i zapreminu valjka. Dat nam je osni presek valjka koji je kvadrat i njegov obim je 32 cm. Potrebno je da nađemo površinu i zapreminu. Dakle, kod zadataka ovog tipa obavezno uvek nacrtajte sliku. Imamo ovako neki valjak i njegov osni presek je kvadrat. Dakle, po tekstu zadatka, osni presek valjka je kvadrat. Mi taj kvadrat možemo da izbacimo ovde ovako ispred. Šta tu imamo? Imamo da kvadrat ima 4 jednake stranice AA i A. Mi znamo da je obim kvadrata po tekstu zadatka 32 cm, a sa druge strane po formuli imamo da je obim kvadrata jednak 4 puta A i onda sad samo to izjednačimo. Dakle, 4 puta A će nam biti 32 cm, a će nam biti jednako 32 podeljeno sa 4, a će biti jednako 8 cm. Šta sad mi ovde imamo ako nam je A 8 cm? Pa to bi značilo da je ovo ovde 8 cm. Ako to podelimo na dva dela, ovde će biti 4, ovde 4. Šta je to od 4 cm nama? Pa to je poluprečnik naše kružnice koja je u osnovi valjka. Dakle, poluprečnik će biti 4 cm. A takođe i ovde svuda će biti 8 cm stranice ovog kvadrata koji je osni presek valjka. Šta bi onda bila ova stranica ovde koja je 8? Pa ta stranica je visina, dakle h će nam biti jednako 8 cm. I sad imamo poluprečnik i visinu, dakle imamo sve podatke kojima možemo da rešimo i da nađemo površinu i zapreminu valjka. Za početak, pre nego što nađemo površinu i zapreminu valjka, možemo da nađemo kolika je baza valjka. Baza je krug, njegova formula je površina kruga r na kvadrat pi, dakle baza je jednaka, r nam je 4 cm, dakle tu menjamo, bit će 4 na kvadrat pi, baza će biti 4 na kvadrat je 4 puta 4, odnosno 16, dakle 16 cm na kvadrat. Što se tiče omotača, omotač se dobija kao obim baze puta visina, obim baze je 2 puta r puta pi, znači ovde će nam omotač biti jednak 2 puta r puta pi puta h, odnosno omotač će biti jednak 2 puta, umesto r pišemo 4, pi prepisujemo, umesto h pišemo 8, omotač će biti jednak 2 puta 4, 8, pa puta ova osmica, 8 puta 8 je 64, dakle omotač je 64 pi cm kvadratnih. I sada možemo lako da dobijemo površinu. Površina se dobija po formuli 2b plus m. Površina je jednaka 2 puta b nam je 16 pi cm kvadratnih plus omotač je 64 pi cm kvadratnih. Dakle, 2 puta 16 je 32 pi plus 64 pi. Površina će biti jednaka 96 pi cm kvadratnih. Kako da dobijemo zapreminu? Zapremina se dobija po formuli v jednako b puta h, odnosno v jednako b nam je 16 pi cm kvadratnih puta h nam je 8 cm, dakle v će biti jednako 16 puta 8, 6 puta 8 je 48, 8 pišemo 4 pamtimo, 1 puta 8 je 8 i 4 je 12, dakle bit će 128 pi cm kvadratnih puta cm, to je cm kubnih. Dobili smo kolika je površina i zapremina. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.